Jednog dana, jednog jako dosadnog dana, dolazio sam iz škole i nisam imao pojma šta da radim, zato što mi je bilo jako, jako dosadno. I onda, ne znam, razmislio sam nešto i pala mi jedna ideja na pamet, a to je novi video! I gde ste ljudi, dobrodošli u novi video. Evo u ovaj video igrat ćemo Minecraft, da napravit ćemo novi server. Ovo nam je nova playlista, ćao šta radite. I u ovom preživljavanju cilj nam je pa da preživimo ljudi, da inače ovo ima da nam bude nova playlista. Ostavite like i subscribe, zato što više od pola vas koji gleda ovaj kanal nije subscribe na moj kanal, tako da šta čekate? Ostavite like, subscribe. Evo mi da vidite kako preživljavam. Inače, da vas obavestim, videi su svake srede, četvrtka i petka. Tad snimam video. Ostavite neki komentar ako možete, zato što nekad su mi komentari isključeni, ne znam zašto. I da, evo ovdje cepamo drva, lomimo ih. I ako se pitate, pre godinu dana onaj video, ne znam tačno kad je bio, onaj video prve epizode kad sam preživljavao u Minecraftu, ako se pitate zašto sada to, na toj mapi ne snimam, zato što, pa ljudi, taj video, tu mapu sam slučajno izbrisao. Izbrisao sam je slučajno, znači, i zato što nije imala nikakav naziv, pa sam mislio, eto neka random mapa, nego to sad nije ni bitno. Bitno je da sada ovdje imamo drveće, da imamo novi svet, da ćemo sada da pravimo. Ali prvo još ovo drvo da pocepamo i ja ću se javiti kad iscepam sva drva. I da, ljudi, iscepao sam 22 drva, eto za sada, da napravimo ovo, možda nekoliko štapića i radni sto, to nam treba, nekoliko štapića, tako, čekajte da izađem. Tako, a sada moramo ljudi naći neke životinje. Da nađemo životinje, da ih ubijemo. Opa, ovca, tamo nam treba za krevet da ide i ubijemo. Znači, ljudi, ovo je močvara. Šta kažete da odemo do glupe veštice, da je pronađemo i da je ubijemo? Pa što je ovo močvara? Pa zato. Ajmo da je nađemo, vidio sam tamo svinju. Čekaj da ju ubijem. Čekaj sad da nađem. Ljudi, ja ću se javiti kada pronađem vešticinu kuću i da, do tada ćao. Ljudi, nismo još uvijek našli vešticinu kuću, ali smo našli mnogo ovaca, pa da ih poubijemo, pošto nam treba jem za krevet, jem i hrana. Ajde ljudi, moramo da napravimo i kuću. Napravit ćemo ljudi kuću, ali sad ću ispasti mali čudak. Napravit ću je ovdje na močvari. Čekaj kako je veliki rizik. U stvari, ne. Napravit ćemo je tamo gdje pored močvare, zato, pa zbog veštice, ljudi. Da, to je neki razlog, nije baš specijalan, ali dobro, evo. Sad ćemo ovdje početi da pravimo kuću, tu na početak močvare, što nije baš bezbedno, ali baš me briga. Dobro, ajmo da vidimo ovamo. Evo ovdje stavljamo drveće. Sad idemo ovamo. Ne može ovdje. Čekaj. Uništim je to. Moram da uništim. Tako. Sad ovdje. Tako. Idemo, samo rokamo.
smo tako lepo. Ajmo sad ovdje da napravimo vrata. Da, pravimo vrata. Ljudi, šta se je desilo? Nestalo nam je drva. Inače, da vam pokažem kuću, ovako za sad izgleda, bit će klasična. I da, ako želite još jedan video Minecrafta, na ovom videu da bude 10 lajkova, da. I obavezno gledajte moje vide, ne znam za vas, ali meni su zabavni, nikad me ne smaraju. Tako, gledajte moje vide, zato što ih izbacujem 3 puta nedeljno, inače, ne znam da li se sjećate. Kad sam imao 8 godina, ja snimao sam na svaki 4 mjeseca. I to još i onaj Brawl Stars cringe. I pozdrav ljudi! Jao ljudi, da, taj video je bio najpopularniji, 3. najpopularniji na mom kanalu. I mnogo smešan, ne znam da li ste vidjeli, ali u ovom kadru moja mama mi je zevala, to je, zbog toga je valjda toliko smešan video. Ali dobro, to sad nije ni bitno, ajmo mi se vratimo, nećemo se podsjećemo tih vremena. Kad sam imao samo 20 subscribera, da, uglavnom pratilo me samo moje odeljenje. Ali dobro, evo, završeno je ovo, još samo... Sada trebamo da napravimo plafon, to nam treba plafon, ali moramo prvo posadimo još drveće, zato da nam ne bi nestalo. Tako, sadimo ovdje i ovdje, ajmo sad još samo ovo drvo da iscepamo, zato što, pa treba nam ljudi, nećemo toliko puno da uzimamo i da... Postavite neki komentar, lupite zvonce, nam stižu obaveštenja kada mi dolaze videi. I da, to je to što imam da kažem, a mi da se vratimo. Ljudi, izgleda će to pasti mrak, moram malo da požurim. Moram da požurim, neću dugme da pravim. Tako, da izađem. Tako lepo. Evo. To je to, kućica je gotova, evo gotova je i da ljudi, to je to bilo od ovog videa, se nadam da vam se svidio, ako jeste ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi, vozi!